Više javno tužilaštvo u Beogradu je u saradnji sa upravom kriminalističke policije utvrđuje sve okolnosti u vezi sa prinudnim sletanjem aviona od Beograda do Dizeldorfa. Kako prenosi Blic, tužilaštvo je formiralo predmet i naložilo policiji da prikupi sve neophodne informacije i obaveštenja u vezi sa ovim događajem. Istražuje se da li je bilo eventualnih propusta, ko je za to odgovoran, a umeđu vremenu Air Srbija je saopštila da sa kompanijom Marathon Airlines raskida saradnju posle ovog incidenta koji se desio, da vas podsjetimo, u nedelju uveče, kada je došlo do oštećenja aviona ove grčke aviokompanije. E sada, sve ovakve i slične uznemirujuće vesti u vezi avionskih nezgoda i nesreća, sva svedočenja ljudi koji su imali probleme tokom svojih letova, uvek najpažljivije prate oni koji se inače plaše letenja avionom, a ima nas. Svako pojedinačno ko ima taj strah ili nelagodu zna ili ne zna zašto je to tako. Međutim, sigurno se teško bori sa svojom fobijom. Da li se i kako ona pobeđuje, da li vesti poput ove od nedelje mogu da pogoršaju taj strah. Drugi aspekt je da li do ovih vesti uopšte mora da dođe. O svemu tome ćemo pričati danas. Moji gosti su Predrag Vujović, on je nekadašnji direktor nekadašnjeg JAT-a, a ovde i moj kolega Danilo Mašajović, nekadašnji, ali i sadašnji borac protiv straha od letenja. Zajedno se lečimo sada uz pomoć profesionalaca. Ja bih rekla, da, to sam ti rekla. Bukvalno sam rekla, gospodine Vujoviću, mi treba da sednemo ovde zajedno i da vas pitamo, doktore, jesmo mi normalni? Normalni ste. Da. Danilo i ja radimo zajedno već, bit će ove prestupne godine, koliko? Osam godina. I osam godina delimo jednu ozbiljnu fobiju, a to je upravo strah od letenja. Ja moram da kažem, ja imam mišljenje da ne postoji čovjek koji se ne plaši letenja. Stvarno? Samo je pitanje kako to pokazuje. Aha. Neko to u vrlo malim dozama sakrije vicem, pričanjem previše u toku leta ili pre leta, neko kroz alkohol, što nije lepo. Ali je to nenormalno položaj čoveka u vazduhu je već sam po sebi čudan. I tako da to plašiti se letenja nije ništa neobično. Mislim da je to najnormalnija stvar. Sad postoji način kako da se to smanji ili da se dovede u neku normalu, da to ne smeta prvo onome ko se plaši, a da ne kažem i okolini. Ali je to sasvim normalno, moram da vam kažem. Dobro, ako smo krenuli od ove pozitivne vesti da smo normalni, šta ti misliš da izaziva taj strah? Je li ovo to što kaže gospodin Vujović? Ja mislim da, na primjer, svako doživi neku neprijatnu situaciju ili poletanju, zletanje, nakon čega malo više razvije tu fobiju, strah od letenja i onda i sam taj dolazak na aerodrom budi i strah i... Vidite, ima sledeće. Neko, baš to što doživi, to vam je kao u kolima. Nemate osjećaj, na primjer, kako izgleda, kako se ponaša auto na ledu. Ali kad se jedan put zanesete, okrenete i vidite da možete da kontrolišete, više ne bi trebalo da bude strah od toga. Neko iz tog neobičnog ponašanja ili situacije u kojoj se nađe očvrsne, a neko stvarno nastavi ili pojača tu dozu. To postoje, naravno, stručnjaci koji to leče, ali hoću stalno da vam kažem da je to apsolutno normalno ponašanje. I posade u avionu su, pored ostale obuke koje imaju, imaju i obuku kako da se ponašaju sa putnicima koji imaju izraženi strah, kako da ga smire, kako da utiču da ne bude to toliko drastično kao što se neki put pojavi. A gospodine Vujoviću, koji je negde najdrastičniji primer straha kod putnika da ste vi čuli? Vi ste pilot, pa niste direktno u kontaktu. Nisam pilot. Izvinjavam se, ja sam mislila da ste vi pilot. Možda sam vas onda apelizovala. Da, koji je najdrastičniji primer za koji ste čuli da se desio, na primjer, u avionu, baš zbog straha? Slušajte, jedan fudbaler davno iz moje mladosti je imao strašnu fobiju i nikad nije putovao avionom tamo gde je mogao da izbegne i išao je kolima. Međutim, igrala je reprezentacija u Moskvi utakmicu i to naravno nije moglo da bude u povratku. On je imao fobiju da avion neće da se zaustavi do kraja piste.
i strah kada počne da kod sletenja, kada se uključi takozvani reverse ili kočenje aviona koji je malo drugačiji nego u kolima, taj strah je kod njega toliko bio izražen da je u jednom trenutku to kada se dogodilo, u prošlom veku moram da kažem, je uspeo da otvori vrata i da iskoči. Iz aviona? Iz aviona. Iz aviona. U tom trenutku kada avion dodirne pistu, kapetan isključi osigurače na vratima upravo za slučaj emergencije, za izlazak. On je to znao ili je ocenio i samo je povukao ručnu ručicu. Ostao je živ, pao je dole, napravio kolut i digao se i rekao ja ovako završavam. I taj vjerojatno više nije leteo. Leteo je i to je on meni lično pričao kada sam počeo da radim. Su leteli ovi ostali sa njim? To je možda pravo pitanje. A Danilo, jel misliš da... Evo da ti kažem sad svoje razmišljanje. Kad sam gledala ove scene sa kojima smo počeli, kad sam videla onu ogromnu rupu, oštećenje na krilu, moj želudac je veličine dinara, zaista. Jel misliš da nam se i strahovi i ta razmišljanja svaki put pojačaju nakon ovakvih incidenata? Naprimjer, ja tu koristim sad često kukamo na društvene mreže. Ja koristim društvene mreže za to. Sad mnogo ima tih avijatičar, tih ljudi koji putuju avionima, koji ti sada i objašnjavaju šta i kako, pa ti pokazuju koji je avion, pa kako, zašto ne treba se plašiš turbulencije, ali to je kao kad ubaciš aviončić u žele, pa on neće pasti, pa gde treba da sedneš u avionu, da manje se osjeti turbulencija na principu hemijske olovke, gde je najstabilnije. Primjer, kad se i ovo desilo, ja sam gledao komentare, pa ne znam, Petar Vojinović, Peđa Vučetić, iščitao sve šta je bilo, šta je mogla. Sada mi da je Petar dao super komentar, sad se priča to o pilotu, kaže, ali ne samo da zaboravimo da je taj pilot na kraju cele te priče, hvala Bogu, prizemljio avion, da su svi sleteli, da nema nikakvih drugih problema, pa sa onda ta statistika koliko je zapravo tih nesreća se... Ali te smiri ta statistika, mislim, pošto mi svi znamo to kao pesmicu, svi mi koji ulazimo u avion, ovo je najbezbednije prevozno sredstvo, mnogo bezbednije, na primjer, od automobila. Ali te to smiri? Ne, mene smira ovi piloti na TikToku koji ti objašnjavaju šta se dešava, šta u slučaju, ne znam, turbulencije, koliko krilo aviona može da se... Znači, ulazite u detalje. Da, koliko metara gore, dole može da se... Ja to ne bih smjela da gledam. Ne, pa to je sve tako... Sve je tako i činjenica da je to najbezbedniji vid saobraćaja. To nije nikakva floskula, to je dokazano. To je jedna stvar. Druga stvar je da broj letova, broj ljudi koji se prevozi, drastično raste iz godine u godinu. Po IATA-i to je negde između 12% i 15%. Sada, ovako da vam dočaram, svaki dan, znači u roku 24 sata, u vazduhu je preko 14 miliona ljudi. Svaki dan. Onda možda mislite koliko je to, koliko je saobraćaj. I zato je, ako se vratimo na ovaj događaj, pažnja koju je on izazvao u zemlji, a moram da kažem i u inostranstvu, jer sam video vesti iz inostranstva, je vezana upravo za to, za proveru sigurnosti. Dokazivanje da je to najbezbedniji način saobraćaja i ta, dakle, je nazovem borba za sigurnost, nije ovako deklarativna, nego ona ima svoje korene u tome da se to održi na tako visokom nivou kao što je do sada bilo. Da li u tom svetlu gledate na odluku Air Srbije da momentalno raskine ugovor sa ovom kompanijom? Da. Ova odluka koja je danas saopštena, moram da kažem, to je prava odluka. To je odluka onako knjiški kako ta treba da bude. Ima jedna mala zamerka. Ta odluka je došla 40 sati posle događaja. Ona, ne odluka, nego saopštenje. Ono prvo saopštenje je bio čist promašaj. Kad kažem čist promašaj je zbog toga što... Previše ublaženo, je li? Potpuno ublaženo. Potpuno ublaženo. On tamo u tom imate dve stvari. Kaže da je iz tehničkih razloga se avion vratio, što nije tačno, i putnici su bezbedno sleteli. Pa svaki put putnici moraju da bezbedno sleteli.
To se ne postavlja kao da li će... Da, nismo nikoga zaboravili gore. Onda zbog toga se ljudi plaše kao vi. Znači, to se podrazumeva da bezbedno mora da sleti. Samo je pitanje šta je prethodilo tome da mi dođemo do toga da eventualno razmišljamo da je moglo da bude nebezbedno. Koliko je tebe iznenadila informacija koju smo čuli da sutradan, dakle, kad su putnici su premešteni na sutrašnji let, da se uopšte nisu pojavili svi putnici koji su bili u tom avionu? 106 ih je bilo, pojavilo se 91. Da, jedan. Pa nije me iznenadilo. Mislim, postoje naravno i oni neverovatni ljudi koji postoje, koji će reći pa neće pasti dva aviona za redom i ući u taj drugi avion. Dobro, ni ovaj nije pao. Nije pao, ali prosto neće se dva puta desiti ista stvar. Zna, Danilo, ja ovdje pričam o mojoj mami koja je ušla u avion za Egipat nakon što je pao avion za Egipat jer je rekla pa koje su šanse da padu dva aviona za Egipat. Ima i sad još više će se voditi računa o sigurnosti. Naprimjer, juče sam sa prijateljima razgovarao i sad upravo ovo je wet leasing kompanija Air Srbije i govore, na primjer, koliko im je nekada nelagodno im stvara kada, ne znam, bukiraju let, aj sad uzet ćemo za primjer Air Srbiju, ali može bilo koja kompanija i sačeka ih neka posada iz Rumunije, Ukrajine, niko im se ne obrati, ni pilot, tišina, nepoznati ljudi i ne osjećaju se domaće. Sad ste došli na moj teren. Pošto ja nisam pilot, ja sam komercijalista, ja sam ekonomista po struci. Ta čitava priča, ja nemam nameru uopšte da komentarišem ili diskutujem o tome šta je pilot uradio ili nije uradio, kako ga je kontrola vodila ili ga nije vodila, to mora stručna komisija u kojoj će biti predstavnici naših civilnih vlasti, grčkih civilnih vlasti i najverovatnije i danskih, pošto je taj avion u danskom registru upisan. Oni mogu da kažu šta je bilo i onda posle toga mi da čitamo i da pričamo ovako. Napred je nije ni lepo, ni profesionalno, kako god hoćete. Možemo da pričamo samo o ovim okolnim stvarima koji su se dogodili ili prethodili tom događaju. Ovo što vi spominjete, uzimati avion u wet lease je najnormalnija akcija svake kompanije u trenutku kada joj zbog nečega fali aviona. Dovoljno sopstvenih aviona. I to je jedna normalna radnja koja se radi i naravno na tržištu. Vi sad ne možete da birate, hoću Lufthansin let onaj, što mi se svidao prošli put, nego prvo šta je slobodno i naravno koliko to košta. To su dve ključne stvari. U ovom slučaju ova odluka Air Srbije da raskine sa ovom kompanijom ide u pravcu da smiri bilo kakvu nervozu kod budućih putnika, što je, ponavljam, jako dobro. Jedino što je malo kasno. To je trebalo da bude saopštenje najkasnije juče ujutru. Da je rečeno da, ako ništa drugo, suspendovana posada, da će putnici biti obeštećeni, jer oni su odleteli, ali to nisu znali ovo što je danas saopšteno. Mislim da je saopštenje izašlo negde u pola tri. Da, jeste tako. Ali ponavljam, tako saopštenje vraća poverenje kompanije. Ono prvo, ne. Pošto je moja generacija odrastala uz te izreke koje su nesumnjivo tačne, JAT je jedna od najbezbednijih, jel tako, aviokompanija u svetu, Air Srbija, na svu sreću, isto tako gledamo je kao izuzetno bezbednu kompaniju koja, evo, u zadnje dve godine, sećamo se onog leta, je li to bio Air Montenegro ili bila Air Srbija iz Tivta prošle godine? Motor kad je ovaj... Tako je, iznad Tivta i ovaj drugi događaj, mislim, ovako što su nam bliže nama. Ili vi pamtite da se nekada na Beogradskom aerodromu dogodilo nešto slično? Ovako? Ne. Nikada? Ne. Jel bismo mogli da kažemo da je ovo ekstremnija vrsta incidenta? Ovo je vrlo ekstremno. Vrlo ekstremno. Vrlo ekstremno. Zbog toga ja govorim da će morati komisija, i to međunarodna komisija, da ne bi bilo različitih tumačenja, sviđa mi se, ne sviđa mi se, je ovakav, ono. I stav Air Srbije da raskine posao posle ovakvog pokazuje da je to ozbiljno. Znači, ne kažu jako je ozbiljno, ali su akcijama koje su uradili stavili do znanja putnicima da jeste ozbiljno.
I sad da se vratim na ovo što ste rekli, vidite, izađe posada koja ne govori srpski, koja nije... To se događa, to nije problem. Problem nastaje posebno u Air Srbiji što uzima takve avione u malo dugoročniji zakup. To nije jedan let ili nedelju dana sada avion mi je jedan na popravci ili na redovnom servisu, pa se to odužilo, fali delovi, nije došlo i šta ja znam, pa mi sad treba da popunim, pa uzmem za tri leta, za četiri leta. Ne, ovo je ono što možda ne znate, Air Srbija od ove kompanije u Grčkoj uzela pet aviona u wet lease. Tako da odluka o tome da ona prekine sa njima nije ni malo naivna. Nije to jedan avion, pa sad kažete u redu ovaj vrati nazad, nećemo, naći ćemo nešto drugo. Pa dobro, nije baš da su se pokazali pouzdanima, zar ne? Pa nisu. Pa, ali, znate, moramo i ovo da pogledamo splet okolnosti koji se događaju. Vi imate avion koji je u danskom registru, koji je dat Grcima da Grci se bave leasingom koji daju taj leasing Air Srbiji, koji pilot je Italijan, a kopilot Poljak. Pa sad, kad to poređate, kontrola, što se ja govorim sad kao da sam, a nisam Air Srbija, kako Air Srbija može da kaže da drži stvar 100% pod kontrolom? Čekajte, ali taj pilot, kogod da je, jel postoje neki određeni protokoli koje će on proći pre svakog leta da mi znamo da je on, odgovoran on ima licencu, za... On ima licencu koja je validna za ceo svet. Jeste njima radi alkotest pre ulaska u avion? Ne. Ne? Ne. To nije deo standardnog protokola? Nije. Dobro. S tim što moram kažem, ono što sam čuo, ministre, nisam naravno gledao na njegovu biografiju, što je još ovako malo da vas uplašim, on je instruktor. To veste dovoljno. On je instruktor. On je instruktor? Da. I sad je pitanje, mislim, kažem, nisam gledao papire, ali je rečeno, kolega Veljković je juče objasnio i to spomenuo da je on instruktor. A on može da bude instruktor u svojoj kompaniji, naravno. Ne može da bude u Air Srbiji. A ovo što pričam vezano za rukovođenje, jer ja o tome mogu da pričam. Vi imate u Air Srbiji Airbusove, i to tri modela. Ima ATR i onda uzmete pet aviona iz Grčke, Embraera, za koji nemate svoje pilote i za koje nemate rezervne delove i za koje nemate tehničko održavanje u JAT tehnici na aerodromu, nego se održava u Atini. Šta hoću da kažem? Sve to otežava apsolutnu kontrolu od strane rukovodstva Air Srbije da to ima onako sa obe ruke da to drži i da ne ispušta. Za kraj pitanje. Ja sam čuo, znači, kod vas sam čuo, znači, vozite se ATR-ovima, zato imamo servis ovde. I Airbus je, mislim, opet da se razumemo. Sve to može da bude dobro pokriveno ako ga dobro vodite. Čekajte, imam ja za kraj pitanje za mog kolegu. Postoje li TikTok nalozi gde mi možemo da proverimo to o servisiranju aviona, o rezervnim delovima i sve što je potrebno? Ja imam samo savjet. Ja sam poslednju neku malo veću turbulenciju imao kad sam se iz Amsterdama vraćao za Beograd i prevazišao sam je uz podcast Agelas i Svetozara Cvetkovića. Tako da i dan danas kada vidim Svetozara Cvetkovića, glumca ili mu čujem glas, ja se samo setim te turbulencije od Amsterdama do Beograda, jer ne možeš ništa, slušalice, slušaš Svetozara Cvetkovića. Sve to bezbedno, moram da vam kažem. I ovo se vidi da je avion održavan kako treba. Jer da nije, bilo bi mnogo gore. Najvažnije je što mi o svemu ovom pričamo, a da su ljudi svi bezbedno sletali. Hvala Bogu, to je ključna stvar. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti danas. Hvala. Nema o čemu. Hvala najljepše, da. Hvala. Kome hvala, kome nema na čemu. Dobro. Vi ostanite među nama, u nastavku slede ove priče.
proverit ćemo da li je i koliko takozvani gaz smejavac opasan po zdravlje. Pred premijeru na festu svog novog filma doći će nam Sloboda Mićalović. A u susret velikom solističkom koncertu u Beogradu u studiju će nam večeras biti i Alen Islamović. Mladi u Evropi sve više koriste takozvani gas smejavac. Ako se ovaj gas nekontrolisano koristi, može da dovede do zavisnosti, može da dovede čak i do ozbiljnijih oštećenja u organizmu. Holandska vlada, na primjer, zabranila je upotrebu azot oksida, a u Srbiji se smejavac nalazi u slobodnoj prodaji. Nekoliko klikova i tu su velike ili male boce sa piskom ili balonom. Takozvani gas za smejanje ili ti azotoksid, prema svemu sudeći, nikad nije bio dostupniji srpskoj omladini. Potrebno je samo da se okrene nekoliko brojeva i spremi pozamašna svota novca. Zaključili smo nakon samo jednog anonimnog telefonskog razgovora. Videla sam na vašoj Instagram stranici da prodajete gas za smejanje. Kažite mi koja je cena i... 1600. Dobro, i koliko komada dobijem, kako izgleda ta ambalaža? Dobija se jedna onaj pas gaz. Jedna boca. Jedna boca, dobro. Kolika je ta boca? 640 grama. Dobro. Vidim ovdje na vašem videosnimku prodajte neki balon, je li to ide u 100 ili... E, pa ranije su baloni išli u 100, ali sad ide samo pisak. Aha, i... Se stavi na taj fast gas i ima jače dejstvo nego kad se uvlači preko balona. Kad uvučete u sebe, taj gas ti treba na 15-20 sekundi da vas radi na neko smejanje. Kaži mi, je li to legalno? Upravo kaže nam prvo, prodajem samo. Ovaj gas se u celom svetu koristi kao blago sedativno sredstvo u stomatologiji, ali ga koriste i lekari u porođajnim salama. U ograničenim količinama i kontrolisanim uslovima brzo opušta pacijenta i ublažava bol. On je striktno za upotrebu u medicini u kontrolisanim uslovima. Zašto? Prvo, možda najveća opasnost koju on ima jeste da uz njega mogu biti azotoksid i azotdioksid koji jesu opasne i otrovne substance, odnosno gasovi. Koja je količina i koja je zaprljenost, to se mora proveriti. Zato mi u bolnicama, ustanovama dobijamo sertifikat da je taj azot oksid za upotrebu u medicini, ide kroz strogo kontrolisane cevi, isporučuje se preko aparata za anesteziju. Dakle, nikako ne bih rekao da je poželjno ili bilo kako treba dozvoliti upotrebu azotnog oksidula licima koja za korišćenje nisu obučena. Sve prisutnost ove supstance dovela je do masovne zloupotrebe. Omladina ga udiše uglavnom na žurkama u kombinaciji sa alkoholom ili još nekim psihoaktivnim supstancama, što može dovesti do ozbiljnih stanja. Ima i neko, da kažem, poluhipnotičko dejstvo, deluje malte ne kao droga, izaziva i psihološku, odnosno psihičku, ali i fizičku zavisnost. Dešavaju se utrnulosti delova tela, oduzetosti delova tela pre nekontrolisanoj upotrebi, a mladi koji ga koriste zbog te neke trenutne euforije koje traje 10-15 sekundi, eventualno do par minuta, zapravo kasnije postaju zavisni od tog stanja euforije, bukvalno kao sa drogom, nešto slično heroinu. Da smejavac nije ni malo smešan, na teži način saznali su Englesi. Kako tvrde britanski mediji, u toj zemlji oko pola miliona stanovnika redovno koristi gas smejavac, a zabeleženi su i smrtni slučajevi. Holandija, želeći da izbegne pogubnu statistiku, prošle godine odlučila je da zabrani njegovo korišćenje. Mislim da možemo da imamo veliki problem ako su zabeleženi smrtni slučajevi, a oni koji rade van zakona imaju zaštitu. Ljudi od moći osete tu profit, onda teško ćemo se boriti sa tim. Svakako bi trebalo da se razmotri praćenje dejstava tog gasa i ukoliko ima određenog procenta neželjenih efekata, odnosno ukoliko dođe do prilikom
te farmakovigilance, odnosno praćenja, dokaza da je on zaista psihoaktivna substanca i da je ne bi smeli koristiti i ne bi smeo da se nađe u slobodnoj prodaji. Stručnjaci su upozorili da je veliki problem i to što se u Srbiji o zloupotrebi takozvanog smejavca ne govori mnogo. Niti se na njega obraća pažnja, ima ga u slobodnoj prodaji i nije, kako tvrde, na listi nedozvoljenih supstanci. Koliko je dostupan, govori i činjenica da se može pronaći i u hipermarketima, jer se nalazi u patronama za aerosol boce. Anita Ikanović, Televizija Nova. Advokatska kancelarija Tanasković Parčetić je demantovala optužbe koje je u našoj emisiji 5. februara iznela Tina Plemić protiv doktora Borisa Vraneša i Poliklinike 011 Medical Team Beograd. Kako se navodi u njihovom saopštenju, tvrdnje da je zbog nesavesnog lečenja posle carskog reza Tina Plemić umalo izgubila život, su u značajnoj meri neistinite i nepotpune, čime se vređaju prava i interesi i nanosi šteta njihovom klijentu. Pacijentkinja je radi praćenja stanja zadržana u poliklinici, a dve medicinske sestre su kontinuirano pratile stanje Tine Plemić, što je svakako standard medicinske prakse. Krvarenje je značajno smanjeno tokom naredna 3 sata, ali nije u potpunosti zaustavljeno. Zbog toga je pacijentkinja upućena na dalje bolničko lečenje. Istina je da je tokom ta 3 sata dr. Vraneš kratko odsustvovao zbog drugih obaveza, ali nadzor nad pacijentkinjom je bio neprekidan, a u poliklinici je bio prisutan i drugi lekar specijalista. Nije postojala obaveza da poliklinika organizuje sanitetski prevoz, kako to netačno iznosi gospođa Plemić, jer je pacijentkinja bila u stabilnom stanju. Tina Plemić nije tražila da se pozove hitna pomoć. Suprug je prevezao pacijentkinju do bolnice, a sve to se događa u vreme pandemije korone, kada se na dolazak sanitetskog vozila čekalo i više sati. Navod da je pacijentkinja Tina Plemić tokom boravka u poliklinici bila u izuzetno teškom stanju, a naročito kako je satima obilno krvarila, gubila svest, pa su je polivali vodom, je gruba neistina i tendenciozno smišljena da ponizi i polikliniku i doktora Vraneša. Ajmo mi na neke lepše teme. Posle velike bure koju je u javnosti izazvalo rešenje Vrhovnog suda Hrvatske da muzičkoj zvezdi Severini Vučković oduzmu starateljstvo nad 12-godišnjim sinom, u potpunosti ga ustupi ocu, danas je došlo do potpunog obrta. Naime, kako prenosi Slobodna Dalmacija, Županijski sud u Splitu je na sednici koja je održana 6. februara ove godine ponovio prethodnu pravosnažnu odluku po kojoj su otac i majka 12-godišnjeg dečaka dužni da roditeljsko pravo obavljaju po dogovoru, zajednički i ravnopravno, što znači da će dete 2 nedelje mesečno provoditi kod majke, a 2 nedelje kod oca. Tim povodom oglasila se i Severina, koja, iako svakako presrećna zbog činjenice da joj se sin vraća, kaže da ne namerava da se zadovolji ovom odlukom. Tražiću samostalno starateljstvo i sigurno ću nastaviti da se borim za sve žene, odnosno njihovu decu sa kojima se sistem igra. Ona je to rekla za hrvatski portal 24 sata.